Dobro utro na site, kade i da ste. Treba mnogo vreme i trud za nešto to da stane lesno. Jedan čovjek se javil na svoj stomatolog i mu kažal deka zavod go boli i prašal koliko čini vadenje to zap. Stomatologot mu rekao deka ta intervencija čini 50 evra. Njegovo to sledno prašanje bilo, a koliko traje vadenje to na zap? Stomatologot rekao, do proseku okolo 1 minuta. Doktore, rekao čovjek, zar ne je mnogo 50 evra za 1 minuta rabota? Na to stomatologot se nasmijel i rekao, gospodine, ja možem da vi vadam zap 1 čas, dokoliko takav vi odgovara. Neko ima potrošeno mnogo vreme i ima vloženo mnogo trud za nekoj raboti da ga odraboti brzo i lesno. Drugi ljudje koji emotivno ne učestvuvali vo celio toj proces imat sasvim drugi merila. Međutim, ako ga nekoj situaciji ke se preslikat vo nivni od život, togaš rabotite stanovat pojasni. Učituvajte ko to što nekoj na vistina se potrudil neštata da stanat lesni. Vi posakuvam prekrasen den.